I ćao ljudi, dobrodošli u ovaj brzinski video. Želim samo da kažem jedno, da lajkujete video, da se subscribe-ate na kanal i kažete svima ko hoće da streama sa nama, da nam se javi. Samo stoji folira, mislima me doziva, svake noći kumira, predozira zbog nje. Samo stoji folira, mislima me doziva, svake noći kumira, predozira zbog nje. Neka uđe na naš Discord server i neka se javi u poseban room koji će se zvati Streamamo zajedno. Javite se da bi streamali zajedno, normalno da radimo squad stream. Znači, ko se prvi javi na Discordu u tom roomu i napiše ja hoću da streamam, ja hoću da streamam, ja hoću da streamam, ja ću se vama obratiti i pitaću vas kad možete da streamamo. Dakle, e sad, u ponedeljak streamam sa jednom streamerkom koja je iz Rumunije, verovatno ćemo igrati CSGO. No, ne moramo mi streamati Fortnite, možemo, ako, pošto se javilo dosta ljudi, možemo mi streamati danas, da streamamo duo stream Fortnite, sutradan streamamo duo stream CSGO, preko sutra streamamo duo stream GTA. By the way, GTA 5M server od 15. do 20. izlazi takođe, prijavite se za giveaway koji je giveaway na Instagramu, na YouTubeu i na Discordu. Znači, rekao sam vam sada kako, javite se na Discord ako želite da streamamo zajedno. Pa ono, to je to, to je to od ovog videa. Ako poznajete prijatelje koji streamaju, šta ti ja znam, javite im, a još jedna stvar je ta da Musa, Skegro i ostali kojima sam obećao da ćemo prvo mi streamati, javite se takođe da streamamo, jer ne mogu da vas sve pokupim, braćo, znači svi ste raštrkani na sve strane. Tako da, a ja baš nešto nisam imao vremena, tako da, ko hoće da streama sa nama, neka uđe na Discord, bit će link ispod, neka se javi i streamamo zajedno. Znači, ako budemo radili squad stream, morat ćete da dođete i da, morat ćete u opisu da stavite linkove kanala ljudi sa kojima streamamo. Znači, ako ja streamam sa tobom, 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 onda ja ću morati da stavim link kanala u opis njegov, njegov i njegov. I to je to. Ovo može svima da pomogne, i meni, i vama, i ostalima koji su tek počeli, ono, tako da, hajde da se družimo, a opet igramo i neke druge igrice sem Fortnite-a. Ulazite na Discord pa se čujemo tamo i vidimo, i sačekajte sljedeći video koji izlazi uskoro. Ćao ljudi! Slo u tebi ne spava, luža si moja navika, glava puna nemira, ja bio sam ti predigrad.